pozdravljam, vidim malo se brže vozilo. Ma nije se brže vozilo, eto, nakon žurimo. Ko žurite, pa nisam ja budala, ja sam zavoj išao u školu. Jel pio neko u ovom vozilu? Pa nije neko pio, to malo da umora šara. Pa šta ćemo, dječaci? Pozdravljam drugovi, zdravo. Što se ne otvara prozor, oš za nos kroz letijem da te izvuču. Možda prođem kroz tebe. Kud si putuje? Traže možda dalje. Jel se pilo šta? Bože soče. Daj dokument. Daj mi vozačku, saobraćajnu. Dobro, ko je brada iza? Čuj, ko je? Pa nis ga poznao. Kojega? Sulejman, veličanstveni. Drago mi je Sulejman, ja sam Rambo. Hajde marš svi napolje iz kola. Hajde. Hajde brada neki izađe. Sultan Sulejman, hažete. Hajde brada izađe. Dirigindirek, dirigindirek, feredurio. Moje brada, ja tebe košem, tebi će taj kabel ispas glave. Gindri jordre, gindri fere, juk jork! Šta ćemo, suki? Harkin! Dirigor! Mislim. Služba je služba, družba je družba, pere kvržice. I čitanke. Ljudi, sretno! Imate dole još dvije patrole. Polako, bude šta trebalo, ja sam uvijek ovdje. Hajte polako, hajte. Hajde zapjećit kabli, hajde, hajde, izvolite, hajde. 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 Hajde i čuvaj se polako. Brada, čuvaj se, zatvori prozor, napuhat će ti. Hajde. Druže Sulejmane, građani mjesne zajednice su ovdje postrojeni u vašu čast. Broj stanovnika ovdje koji su vas dočekali ima 14. Trojica su bili bolesti iz opravdanih razloga i komada dvije kuje još stoje ovdje za nas. Treba malo investicije uložiti, nabaciti ovo malo cementa, razumiješ? I ovo je bilo onog moda kako treba. Tako da ti kažem, da sam mislio ovdje da malo obnovim. I recimo, ovdje otvorio poslovni prostor, a one, znaš, oni žena, kaj u tebe ono, da bajku kod tebe, ono, razumiješ? Ono, harem, harem, diri, ono. Diri, I recimo, ove dvije fuge, ove popunio, pa im treba para, jebo ga, nijem za sada, u mjestnoj zajednici, ostali smo bez marke, razumiješ? Pa ako, eto, pa ako ti zainteresiran da šta mi uložiš ovdje, nije problem, razumiješ? Dirig indim, se girevam, dirig, ostrožit, girem banderik je juk jor, girem indira. O, pa meni je onaj Švob, ja radio kod njega u Austriji, on je bio onaj, Lothar von Berg se zvao, ja radio me volio kaj sina. Ode, on je već! Gira gendera indera, dira gira bara! Pa propisao on meni ovo jedno, četiri, sve razumiješ. Pa tako da imam tu namir da to napravim. Hajmo unutra da vidjaš na balkone kakav je, hajmo vidjaj. Pozdravljam drugove, ako nema neke pretjerane potrebe da se zadržavate, ja molio da se raziđete. Evo vidiš ovo slivne.
Osim ja bio još lipše sredio, ali jedan dan uzmem tijel bogar, kupio za mjestnu zajednicu da ima i onaj Selvede mu dala sjede i razumeš kako nije znao što oni sve mu obio ovdje prozore srušio, razumeš? Pa i to moram renovirat sve, pa eto ti moraš što pomoći, razumeš? Gingiri, gingiri, rindarindarindar. Pa izračunat ću mi tebi koliko treba, pa što ti znate, razumeš? Ja ću te poslat porku. Haj još vijaj vam, haj vijaj vam, ima još nešto novo. Da ti pokari, haj vijaj, haj vijaj vam, haj vam. E, moj Sulemane, za tebe u čast, razumeš, ja sam pripremio jednu tačku. Da vidjaš kako u mene se lovede zna da je vojisti motor. Sulemane, haj vijaj vam, povezaj motor vam, vijaj, vijaj. Merhaba. Kani, kani, merhaba. Vije kako znate, dede ono digne ga na zadnji da Sulemane vidja, vijaj. Vija, vija! Vija, vija! Gdje digne ono sad? Radi, radi! Radi! Hajde ono, hajde ono, pal gume! Pal gume, pal gume ono! Kako ti pališ gume ono, stani u slajem! Vija, vija, vija! Pali jedan veliki krug, brzo! Vija, gdje kako znate, o! Aj, slajem! Zeledin, motorcycle! Njega usla tamo policija da nešto kaže. U mene Selveden još nije sunetit. Pa sam ja mislio, eto, kad si ti došao, eto, ako bi ti njem bio kum, razumeš? Kum? Ja kum, da si stavi kum. Kum? Čevo. Fum? Ja, pa da u to fum. O to fum dođe, jaj ti hoždaj i onda bude fum. Svaka ti to. Mislim, ja znam da ti imaš para, ali i meni zbog para, ja želim da ti budeš kum. More znači. Dirigindere, dirigire kum. E, super onda. E, bit ćeš kum. E, Selvede, bit ćeš lemi kum. Bit ćeš lemi. A vije kako ovo izi brzo, gle. Dovede ga. Pozdravam, društvo. Nemoj pojedno. Pupane, nemoj Bog ti dao krvo. Moramo, došli je Sulemane, mi će ko nemoj stineš. Ne boj se, hajde. Ko je to neće ovaj mene sve? Ne boj se. Ajde, ne boj. Pare uzme. Čut, pisanješ pare se. Pa šta, Sulja? Ja sam jednom gledao kad se sunetio onaj mali Kijemo iz našeg sela. Sad svi hira ono što, ha, šargio, zna hades. A on sluša jednače. Što je on imao golemog kuma. Bio veći neg naše, efendija, zna hades. Bio se prepo. Eko, ja, od njega, ako ne, je boj se. A on se ufatio za ja jastog, pa stisno, znadeš, otekla mu oba oka od plakanja, znade, ve, je li on men, mema ga, jel gotovo, reko, ni počelo, znadeš, al, da vidjaš tog Kijemu. Sva haka cuhura u selu kad had ga vidja, namajoj se si silne misli u glavi. Zna, hadeš, i ona nama pita jel slobodan. E, moj Suljo, haj. Haj, popij, haj živio. Ja se držim pravila kad ne vozim pijem. Kad pijem ne vozim. Pozdravljam, jel ima papira od aute tog? Ništa, sam. Pusti njega, udavim. On ovako do sada, razumeš moje memoga, ali služaj da tkari. Sutra imamo, obiđemo, znači moramo, ja otvorio sam taj pogon za tu storaliju. Pa gdje nekako ćemo vidjeti, znaš, da ti to obiđeš, imaš čas da je ti otvoriš, razumeš? Pa ako bude nekakvi pora, znaš, ja znam da ti imaš dol veliku, oni prozor u tebe vrata, sam Bog zna koliko ima u me horem, toga tebi treba čudo, vjerovatno. Otićemo malo, umne efendi otvorio jedan market, isto gore radi.
Pa onaj moj Nimec, on drži ergelu konja. Uglavnom, vodit ću malo sutra pohodat svađa. Valja? Važi, važi. Na ovo se vesti.